Ja bih se pre svega zahvalio gradu Pirotu, s obzirom da je ovo treća godina naše uspešne saradnje. Oni su svake godine praktično sve više i više sredstava odvajaju za ove aktivne mere zapošljavanja. Naravno, mi to kao filijala Nacionalnog centra za zapošljavanje ovde pratimo na tehnički način, znači pružamo tu tehničku podršku kompletnu. I mogu da kažem da je ove godine izdvojeno 16,5 miliona dinara za 4 programa, odnosno mere. Rekao bih da je odvojeno 1,5 miliona dinara za samozapošljavanje, odnosno za teže zapošljiva lica. To su 10 lica koje će biti upošljena na neodređeno vreme. Što se tiče samozapošljavanja, odvojeno je 3.200.000 dinara i to su 20 novih preduzetnika koje će takođe sebe da uposle. Znači, to je već 30 lica koja će biti skinuta sa evidencije za nezapošljena lica. Takođe, organizovat će se javni radovi za 42 lica i ta lica će do 4 meseca biti angažovana po privremenim i povremenim poslovima. I stručna praksa za 30 lica, to je mera, takođe stimulativna za mlade ljude do 30 godina, da se obučavaju u struci i da im se omogući polaganje stručnog ispita, što je preduslov budućeg bržeg zaposlenja. Rekao sam, 30 lica su uključena, ovo što se tiče stručne prakse, i izdvojeno 7.340.000 dinara. Još jednom bih iskoristio priliku da se zahvalim gradu Pirotu što je prepoznala ogroman problem i što je uspela da odvoji toliko sredstava za ove aktivne mere zapošljavanja.